Pa to je popularno testiranje kontrole imuniteta ili dokazivanje antitela posle prelažene bolesti. Veliko interesovanje za tu vrstu testa bilo je pre početka vakcinacije. Ako se sećate, kada je, koliko znam, naša laboratorija Talija radila kontrolu, kvantitativno određivanje titra antitela posle prelažene bolesti i posle vakcinacije, tad još nije bila vakcinacija. Mi u Zavodu sada možemo, Republički fond je, Republički fond za zdravstveno osiguranje je obezbedio testove. Postoje dve vrste testova, jedni su za određivanje antitela posle prelažene bolesti, a drugi su za određivanje antitela posle vakcinacije. Znači, cena je formirana na nivou Republičkog fonda, 1800 dinara, i ono iz krvi se rade, znači vađanje krvi bi bilo od 7 do 9 na našem prijemnom mikrobiološkom odeljenju, gde se inače predaju svi uzorci, i rezultate bi videli kojom ćemo dinamikom primati testove, s obzirom da je to ELISA test i da se radi možda jednom do dva puta nedeljno, s obzirom da imamo pakete koji su za 10 osoba. Bojim se da ljudi treba tačno da protumače kad treba da rade taj test. Mislim da je značajno onim ljudima koji su recimo preležali kod kuće, koji nisu se testirali u periodu u vreme epidemijskog talasa, znači ili zbog gužvi ili lakša klinička slika imali su u porodici, da znaju da li imaju antitela. To je jako važno, jer mnogi nisu stigli kod lekara ili nisu testirani na PCR-u ili antigenom i nemaju dokaz da su preležali. Ovaj test posle preležane bolesti je upravo zato da se vidi da li stvarno bio COVID, a najverovatnije jeste ako su više članova porodice preležali, ali će imati i napismeno ono što je dobro, ne samo rezultat testa, nego se unosi u COVID aplikaciju i može da posluži kao sertifikat za putovanje u zemlje koje priznaju test o preležanoj bolesti. A kome savjetujete da radi onaj drugi test posle vakcinacije? Pa posle vakcinacije to je sad lično, na lični zahtev, odnosno da vide pacijent, odnosno građanin, koliko je zaštitni titar antitela posle vakcinacije. Najmanje dve nedelje treba da prođe od druge doze da bi se radio taj test, to je važno znati. Tako da mi ćemo dati obaveštenje, znači i na ulazu i na sajtu i poslaćemo svim medijama kako i kada treba raditi taj test.